Humanitarno udruženje El Iman organizira distribuciju kurbana u 11 zemalja svijeta. Humanitarno udruženje El Iman, naša djeca, naša budućnost. Donirajte svoj kurban danas. Nema ništa teže, poštovani gledaoci i slušaoci, pričale mi žene, a svi to i vidimo, nego biti žena, pa i u politici, ali biti borac za ljudska prava, bez obzira na naciju tih ljudi koje štitite. Uživo, Novi Pazar, aktivistkinja, vrlo uporna, decenijama u tome, Aida Ćorović. Dobar dan, Aida. Dobar dan ili dobro večer. I samo mala ispravka, ne javljam se iz Pazara, nego iz Beograda, pošto ja sada od posljednjih nekoliko godina živim na relaciji Beograd-Novi Pazar, malo sam više u Beogradu zbog porodičnih obaveza i problema. Dobro, očekivano je bilo da ste tamo. Helen, ovakva žena, kako smo najavili, nikom takva nije pristala. To politika i muškarci jednostavno ne vole. Dakle, znamo da ste... Politika i muškarci, kaže Herman Hesse, da hrabri i istinoljubivi ljudi nikome nisu potama, nikome nisu dobri. Ljudi ne vole istinu. To je, čini mi se, problem s svima nama. Od kako je sveta i veka, od kako je ljudskog roda. Istina je ponekad neprijatna i bolna. Mislim da je to suština problema. Ja nisam to kod Hessea zapamtio sam mog oca koji mi je govorio za moj jezik. S tim jezikom nikom nigdje nisi pristao. Helen. To je meni moj rahmetli otac govorio da bi malo mogla da skratim jezik, ali prosto je to deo prirode. Ali žene... Čovjek se rodi tako ili drugačije. Jeste. Dakle, očekujemo otvorene podatke, direktno imena, prezimena, situacije, sve što znate, to od vas očekuju naši gledaoci. Idemo u glavu. Šta se dešava u Novom Pazaru, Sandžaku i zašto? U Novom Pazaru, ne samo u Novom Pazaru, Tutinu i Sjenici je situacija stvarno katastrofalna bila poslednjih par nedelja. Šta se zapravo desilo? Mislim, nije to bilo zapravo neočekivano. Sve one mere koje je Srbija bila početkom pandemije koje je uvodila i u jednom trenutku su to bile izuzetno rigidne mere, čak verovatno najrigidnije u regionu. I mislim da su, da je, da kažem, i krizni štaba i političke elite, insistirajući na tim merama, da smo uspeli da kažem, da relativno dobro držimo epidemiju pod kontrolom. Igrom slučaja se moj muž bavi upravljanjem rizicima od katastrofa. Mi smo na dnevnoj bazi beležili tu čuvenu krivu i u jednom trenutku zaista je kriva bila u ozbiljnom padu i delovalo je da smo zaista došli u fazu mirovanja. Onda se, nažalost, desilo to što se desilo da prosto političkim elitama više ta vrsta izolacije nije odgovarala, da je Aleksandar Vučić procenio da su izbori sada važniji od života, od svega. Dobili smo od kriznog štaba jednu potpuno onako poruke koje su bile relaksirajuće. Krizni štab je čak otišao na odmor i vi prosto ako vidite da vam se političke elite ponašaju komotno, ako vidite da se sada nekakve utakmice prave, mečevi razno razni, da se prave koncerti, zašto bi obični građanin laik to trebao da zna? Znači, čak i, da kažem, solidno i prosečno obrazovana osoba ne mora da zna ništa o epidemiji, pogotovo ne o ovakvoj epidemiji ili pandemiji o kojoj ni stručnjaci zapravo nemaju dovoljno informacija. I onda je, pošto je prosto u Novom Pazaru, Tutinu i Sjenici živi većinski muslimanski živalj, bio je Bajram, posete vezane za Bajram, ljudi su se malo opustili, počeli su naravno da cirkulišu malo više po gradu i zato je, da kažem, kod nas nešto par dana ranije, odnosno desetak dana, moje procena do dve nedelje, korona napravila ovakav haos. Onda su počeli predizborni skupovi i to je sada potpuno van kontrole. I ono što ja procenjujem da će da se desi, Senade, da zapravo Srbija sada već ulazi u crvenu zonu i sada čujem već prijatelji, malo pre nego što ćemo se uključiti, svoje me prijateljica iz Vranja kaže da je situacija katastrofalna iz Raške, iz Ivanjice, iz Užica, iz Niša. Ja procenjujem, dakle, kao potpuni laik, dakle, nema veze nikakve sa medicinom, sa epidemiologijom, posebno ne, ali procenjujem da će Srbija imati takav porast zaraženi da će to biti, bukvalno će goreti na sve strane, da ćemo imati umrlih i da će ono što je najstrašnije, da će naš zdravstveni sistem potpuno kolabirati. I da će se pokazati ono što jeste činjenica, da mi zapravo nemamo zdravstveni sistem već dugo vremena.
Potpuno... I to je nešto s čim moramo se pomiriti. Potpuno je nevjerovatno. To obični svijet o tome govori i naše kolege koje su na terenu, naše ekipe na putu za Novi Pazar sa humanitarnim konvojem. Šaljamo pomoć Humana Face, kao što smo radili u Bosni i Hercegovini. Potpuno je to haos da narod govori šta se dešava, novinari govore šta se dešava, a vlast, bez obzira čija je, državna, srbijanska ili lokalna, bošnačko-srpska, nije bitno, ko krije podatke i zašto krije podatke? Zato što vlast prosto stvara svih ovih godina senade, zapravo šta je Aleksandar Vučić uradio. On, 8 godina su oni na vlasti, oni su zapravo stvorili jedno Potemkinovo selo, jednu lažnu priču da mi živimo dobro. Oni su ekipa brutalnih kriminalaca, pre svega. Na stranu što su neki od njih psihopate ozbiljni, na stranu što su, ne znam, oni su ubice, oni su kriminalci, oni su ljudi koji... Ko je psihopata, ko je ubica? Fenomenalnu karikaturu je... Moj divan prijatelj Dušan Petričić napravio, onako ljudi leševi leže, a krizni štab drži vladara plemena Aleksandra Vučića u nosalci. To je suština priče. Dakle, Aleksandar Vučić, ajde, možda ne svih 8 godina nije bio ključni čovek odmah u početku kad su naprednjaci došli na vlast, ali poslednjih 4-5 godina je to jedna brutalna mimikrija, jedna laž na dnevnom nivou da mi živimo bolje. Mediji su do te mere zatvoreni za bilo kakvo drugačije mišljenje, za bilo kakvo drugačije veze. Oni ne prezaju da sve što je suprotno od onoga što oni govore, da nazovu najbrutalnijim imenima, da sve nas nagrde na sve moguće načine. Ja očekujem da sada posle ovo nekoliko pojavljivanja medijskih ponovo se pokrene hajka, uvrede i tako dalje. I to rade sa svakim ko se drzne da kaže bilo povrede. Ali zašto? Zašto kriju podatke? Zašto kriju podatke o broju zaraženih bolesti? Podaci su neumoljivi, to je matematika. Ako ima 100 mrtvih, znači, ili ne znam, na dnevnom nivou je mnogo strašnije nego da ima 1 ili 2 mrtvih. Znači da vam situacija beži van kontrole. Vučić ne želi da se vidi da on više nema kontrolu. Vučić uvelike nema kontrolu nad ovom državom, nad dešavanjima i samo je korona ubrzala ono što je bilo neminovno, da se to Potemkinovo selo da počne da pada, da ta kula od karata se jednostavno raspadne. Korona je samo ogolila to da mi nemamo sistem, nemamo institucije, mi nemamo državu. U ovom trenutku Srbija je ljuštura, jedna prazna, jedan balon koji nema ništa, balon od sapunice. Srbija nije država. Srbija je, ne znam, ja nemam reč u svom vokabularu, a nisam baš, nerečita osoba, ne mogu da objasnim. Verujem, naravno, da u regionu nije nešto mnogo sjajno i nije nešto mnogo bolje, ali ovde do te mere, s jedne strane, te brutalne laži koje oni svakodnevno s medija lažu, ispiraju ljudima mozgove. I sad, ti za jednog običnog, prosečnog, primitivnog čoveka govorite mu da pada kiša napolju, a sija sunce, on čak neće ne izaći napolje da vidi da li je to stvarno istina. Mi koji vidimo da to nije istina, mi smo sklonjeni u stranu, omalovažavani, naravno nazivani svakakvim imenima. I sad, ja govorim sad da je to cela struktura, mislim, to nije samo u Beogradu. Svi ti partneri na lokalu moraju da se ponašaju tako. To pitam, ako Srbija nije država, šta je Sandžak u Srbiji koja nije država? U smislu vlast. Sandžak je, šta može da bude? Mislim, ono što je meni negde sada bitno, ovo je dobra intervencija i mislim da je dobro mesto. I mnogi me ljudi iz inostranstva pitaju da li je to sada, kako bih rekla, tretman prema manjinama i tako dalje. Ne, ovo je, ja smirne duše mogu da kažem, ovo je tretman prema građanima Srbije. Dakle, svi oni koji nisu na strani Srpske napredne stranke su građani drugog reda. Bez obzira da li su Bošnjaci, Romi, Albanci, Hrvati, to Vučića ne interesuje. Crni đavo da dođe i bude u SNS-u, on će biti prijatelj. A zašto bi on bio neprijateljski raspoložen prema građanima Sandžaka, bez obzira koje su nacije, kada je na upravo završenim izborima tamo dobio od Bošnjaka 100 za jednoga, dobio glasova i to, jel, pobjedio?
prosto političke elite koje trenutno vode Sandžak ili barem neke gradove u Sandžaku su sada, da kažem, deo te vlasti i oni moraju da, kako bih rekla, da učestvuju. Ja razumem, mislim, ovde moram da napravim opet jednu digresiju, ja razumem i potrebe manjinskih stranaka da učestvuju u najvišoj politici u jednoj zemlji, jer ako si deo ako si deo manjinskog naroda, ako ne učestvuješ, ako ne participiraš u važnim odlukama na vrhu države, onda si stvarno sklonjen u stranu. Ali ono što se desilo jeste da je sve te ljude Vučić pretvorio u svoje otirače za noge. I vi ako uđete u tu igru sa najboljim namerama, zaista da kažem da ste častan političar u ime Bošnjaka, kažem Hrvata, Albanaca, i uđete u neki deal sa takvom opskurnom ekipom. Kao da uđete, sad bi ja kao ljudsko pravašica, da uđem u mafijašku grupu i da njih ispravljam i da im pokažem kako oni treba da budu humani. Otprilike to tako izgleda. Dakle, ne možete s kriminalcima, ne možete sa pervertiranim i bolesnim umovima da igrate fair igru. Oni taj jedan ne razumeju. Je li Vučić baš tako crni vrag kakvog ga ne samo vi predstavljate, iako se on sada brani od optužbi da je on kriv, da je pustio uoči izbora utakmicu Zvezda Partizan sa publikom, da je otvorio noćne klubove, da je dopustio šetnju, da je popustio sa mjerama i da je on sada zbog toga. Je li baš on za sve kriv? Ja mislim da je, i ovo ću reći potpuno mirne savesti i imam argumente za to, Vučić je najgora pošast koja se Srbiji desila u poslednjih 250 godina. Da kažem to neko modernije vreme. I Aleksandar Vučić je ući u istoriju, u anale Srbije kao njen grobar, kao čovjek koji je završio, kao čovjek koji je pokopao neke vrednosti, kojim je Srbija se nekad mogla se diči, koje je Srbija imala kao najbolje osobine. To je teška optužba. Šta su argumenti? Argumenti su vidljivi na svakom koraku, ni jedna vlast poslednji deset. Mi smo imali, Srbija je imala jednog nepismenog, ali bukvalno nepismenog, knjaza Miloša Obrenovića, koji je slao svoje najkvalitetnije, bio dovoljno bistar čovek, da šalje svoje najbolje ljude da se obrazuju na stranstvu, da ih dovede i da ih stavi na ključna mesta. Ovaj čovek, naše najbolje ljude, vrhunske stručnjake u mnogim oblastima, koji danas, kako kažu klinici, razbijaju po svetu, vrhunski naučnici, rade od Amerike do Japana, jer je taj čovek oterao te ljude, ponizio te ljude. Srbija odavno nije bila ovoliko zadužena u financijskom smislu. Srbija nikad nije bila na ovako niskom moralnom nivou. Nama je ključni etalon za ponašanje, najodvratniji nekakav taj reality program, psovke, stileđistvo, pretnje. To je vokabular koji čujete od jednog predsednika. I onda se čudimo zašto neki običan građanin koji to čuje se ponaša drugačije. Dakle, ni jedan vladar Srbije u njenoj novijoj istoriji nije uradio ovoliko zla koliko je Aleksandar. Mogla bih ja ovde da nabrajam, nisam ja istoričarka, ali ako što kažu odokativnom metodom, čovjek može to da vidi. Za ozbiljne istoričare, desetine, stotine argumenata zašto je on najgori vladar Srbije ikad od njenog postojanja, kažem, zadnjih deset. Ono što nas sada posebno zanima jeste da odnos Srbije i Bosne i Hercegovine, dakle, pa čak i naš razgovor ide u tom pravcu da je to sve politika, a manje govorimo o ljudima kojima treba pomoć, a to je Novi Pazar i cijeli Sandžak. A to je ova situacija gdje je Vučić, braneći sebe, rekao da ne može, da on daje dnevno 1 milion eura za Sandžak, da tu je u pravu, da je 100.000 maraka Bosna i Hercegovina kao država ponudila Sandžak, odnosno Srbiji, pa da se tamo prebaci. Ali glavna priča je u ovome svemu da on ipak pravi jedan politički potez kojim ipak ne dozvoljava da pređe ni humanitarna pomoć preko Drine ili preko Lima. Da li pretpostavljate da je to u stvari unaprijed pokušaj da se zaustavi pokušaj ne samo humanitarne pomoći, već i političke pomoći sa ove strane, mada ne znam ko bi odavde mogu da pomogne? Da, ono što je meni ključno, to je taj početak ovog vašeg pitanja,
se politika, odnosno politikanstvo, ovo čak nije politika više, ne postoje ljudi, ne postoje ljudski život. Ovo je toliko dehumanizovano sve. Ovi ljudi koji vladaju manje više u regionu nisu velike razlike, ali ovaj je, kažem, naš zaista, mislim da je, da prednjači u svemu. Do te mere ga nije briga za ljudske živote. Do te mere on gazi dostojanstvo ljudi, ljudski život kao takav. Za njega ne postoji, za njega niko nije bitan. E sad, naravno, vi imate jednu sad priču, opet jednu mimikriju strašnu, on je odjednom od radikalčine, jedne primitivne, jednog neuspelog navijača postao, je li, Evropejac, ali iz njega nikad zapravo autentično nije izašao onaj, odnosno nije izašao onaj autentični nacionalista. On je i dalje u srcu i duše autentični nacionalista. I dakle, da, recimo, prema Republici Srpskoj imamo potpuno drugačiji odnos i uvek ta dvostruka pravila, uvek dvostruki aršini. Prema Republici Srpskoj verovatno bi on sad donosio kofere para, on priča koliko daje za Sandžak, koliko daje za Republiku Srpsku, za drugu državu, mislim, a za svoju državu nešto sad kao mi smo izuzetno, koliko daje za mnoge druge budalaštine, koliko daje za Srpsku pravoslavnu crkvu koja je nevladina organizacija. Dakle, ti dvostruki aršini su posebno odvratni i da kažem pervertirani i naravno da Vučić ne želi bilo koja manjina da ima odnose sa svojom maticom, sem ako te matice nema korist, kao što su Mađari pa Evropska unija i pritom je sa Orbanom prosto su se našli u stavovima. Čak će i sa Hrvatima da bude u mnogo, da kažem, fleksibilnim odnosima, zato što možda Hrvati mogu u Evropskom parlamentu da progovore koju reč, ali Bošnjake košljivi, Rome košljivi, nemaju matičnu državu, a ti odnosi između Bosne i Sandžaka, pa mislim, koga je to briga, bolje da to sasečemo u korenu. To je sad neka, naravno, druga tema, zašto ti odnosi nisu bolji, to je deo, apsolutno deo odgovornosti. To je ključno pitanje. Dakle, on vrlo jasno govori da on ima pravo na, kako bih rekao, RS u BH, a da Bosna i Hercegovina nema pravo na RS u Srbiji, dakle, mislim da se igram skraćenicama, mogućim stvarnim ili nemogućim, to je Republika Srpska ili Republika Sandžaka. Dakle, u smislu tih paralela, mada ste vi govorili o tome da je autonomija Sandžaka, jeli, to ste kazali, utopija, da je nemoguća. To je nemoguća misija, mislim, Senade, da se ne lažemo, mi ne možemo da opremimo, da budete autonomni. Ja sam apsolutno neko ko se, samo da opet digresiju pravim, za decentralizaciju i regionalizaciju Srbije, ali za autonomiju vam treba ozbiljna infrastruktura. I mi ako nismo sposobni jednu bolnicu da imamo novac, da imamo infrastrukturu. Turci će napraviti, to su me pitali pre neku noć u presingu, zašto je fabrika Teksasa otvorena, Turčin naš čovjek otvorio u Leskovcu? Zato što mu je bolja infrastruktura, ima autoput do Leskovca, do Pazara, treba da se istima još, ne znam, 7-8 sati po groznom putu. Dakle, za autonomiju vam treba novac, trebaju vam ljudi. Dakle, hoćemo autonomiju, mi ne možemo da jednu bolnicu, mi nemamo rukavice i maske za bolnicu. Tako da su to teme koje su, mislim, ta jeftina priča za nacionalističko pumpanje, što mene tiče, je dovde, nego dajte da vidimo da pričamo u brojevima. Da, ja govorim ne govorim o tome uopšte, niti to bilo čak ni tema razgovora, ali u smislu kada ste vi već počeli o nekoj, kako bi rekao, ekonomskoj autonomiji, u tom smislu, evo u kojem smislu. Vučić kaže šta hoće, oni tamo imaju bolnicu u Novom Pazaru koja je bolja nego u njemačke bolnice i skine problem s dnevnog reda. Možda u nekoj toj varijanti ekonomske autonomije, ne znam nija kakve, bi se ljudi bolje snašli sami da imaju nešto svoje u tom nekom smislu, nego da očekuju od Beograda nešto da im se dodijeli neka milostinja ili nešto. Dakle, to se već čulo ovih dana, milijardu komentara o tome, a to je da se Srbija prema Sandžaku odnosi kao maćeha. Zapravo se Beograd odnosi kao maćeha prema ostatku Srbije. Ali stvarno da budemo iskreni. Mislim, ja nemam razloga da posebno nešto utvaram. Ja mislim da je to, kako bih rekla, opet jedan narativ nacionalistički sa druge strane, kao evo, mi smo svi, verujte da situacija ni malo nije bolje u Vranju. Ni malo nije bolja u Leskovcu, ni malo nije bolja u većini malih gradova u Vojvodini. Vojvodina koja je bila najbogatija i u bivšoj Jugoslaviji.
Tako da majčinski odnos Beograd ima prema ostatku Srbije, prema provinciji generalno, prema manjim mestima generalno. I ono što podvlačim opet, pre svega prema svakom ko nije na liniji sa SNS-om, taj je protivnik. Istina je naravno da mali gradovi iz poreza hrane, to se slažem i to treba biti iskreni reći. Novi Pazar je nekad od svojih davanja, ne znam, džins i tako dalje, veći deo onoga što se uzima kroz poreze ide za Beograd i to zaista ostaje u Beogradu, a mnogo manje ide upravo gradu koji iz koga je taj novac iznet. Nakaradna poreska politika je nešto što je činjenica i to nema laži, nema prevare. Tako da to stoji, ali stoji takođe da maćehinski odnos Beograd ima prema ostatku Srbije. Beograd je zapravo Srbija i sve se dešava u Beogradu. Ostatak Srbije ne postoji. Ne postoji, pa da, to je nažalost tako. Znam da kukaju svi. Dakle, koliko u Sandžaku ljudi, ovo sada korona, generalno oboljevaju i zbog lokalne vlasti, tamo imamo tri bošnjačke, tako da kažem, i jednu srpsku politiku. Te bošnjačke su neke listane na vrijeme, jedna po jedna u koaliciji sa vlastima u Beogradu, sa Vučićem i tako da. Kako da ipak tri političke struje tamo u Sandžaku, bošnjačke, jedna srpska, korona ne bira sada ni Bošnjaka ni Srbina, kako to da ona, lokalna politika, nije iznijela taj problem u Beograd i bila jedinstvena barem u ovakvoj situaciji, odnosno koliko se ti lokalni problemi podjela na četiri najmanje, odražava na zdravstveni sistem i na ovo što se dešava. Mislim, su li ljekari podijeljeni na Ljajićeve, Zukorlićeve, Ugljaninove i srpske? Nažalost, jeste. Nažalost, pa čak i onaj protest od pre dva dana kada su nam bili premijerka i ministar zdravlja, to smo, mislim, neko ko zna ko je živ, bez obzira što ja više ne živim u Pazaru stalno, ja znam da su tu bili, vidjelo se da je to organizovano, jedni su Zukorlićevi, neki Ugljaninovi, bilo i nekih neutralnih građana koji se prosto ljute, zato što i stvarno s punim pravom na premijerku i pogotovo na ministra zdravlja. U čemu je poenta? Lokalne vlasti, i opet to nema veze mnogo sa Pazarom i ta šizofrenija koju mi imamo, i politička i verska, nije presudna bila u ovom slučaju. Mi prosto imamo poslušnike na lokalu i ako vi kažete nešto Aleksandru Vučiću, ako mu kažete nemamo, onda će ili resorni ministar ili sam Vučić da kaže to ne može, to ne sme da se zna, jer opet se vraćam na ono, on je capo di capi. On odlučuje šta sme da se kaže i da se ta lažna slika o tome da Srbija dobro živi, da mora da se neguje. I ako neko kaže iz Novog Pazara ili opet iz Vranja mi nemamo ništa, ispostavit će se da to se zataška. Mi smo imali slučaj u onom prvom delu epidemije da je prijateljica novinarka Ana Lalić izveštavala o Novosadskom kliničkom centru i da je žena uhapšena zbog toga što je rekla istinu. Dakle, govorimo o Novom Sadu, koji je posle Beograda drugi ključni centar. I oni su zaista bili bez opreme. Očigledno da neka oprema postoji. Srbija je sigurno dobila ogroman broj donacija. Dobila je puno novca. To mi ne znamo gde. Mi ne znamo ni koliko je dobila novca. Vučić se hvalio da je kupovao respiratore, su nošeni nekakvi koferčići, da je on to, ništa tenderi, ništa nabavke, to je on burazerski, da su stizali su avioni iz Kine, stizali su konvoji iz Evrope, dakle, ogromno mnogo novca i pomoći je došlo. Mi ne znamo šta je s tim novcem. A ja mogu da vam tvrdim i znam, jer imam puno prijatelja lekara u Beogradu, da situacija u Beogradu polako izmiče kontroli i da najbolje naše klinike nemaju elementarni materijal, nemaju rukavice, nemaju maske, nemaju alkohol, nemaju ono što je potrošna roba. I onda govorimo o Pazaru ili maćehinskom odnosu. Ova vlast ne želi da ulaže ni u kakvu infrastrukturu, ja ponavljam, njih to ne interesuje. Oni će sve te donacije pokrasti, možda sad ovo zvuči brutalno, nemam zaista da ovo, nemam dokaz, može neko da me tuži. Ali ja, znači, znamo da je pomoć došla, oni su pričali, dakle nisam pričala, nisam ja izmislila. Mi smo prvih dana, vesti su bile non-stop pune informacija da dobijamo pomoć sa svih strana. Gde je sad ta pomoć? Šta se desilo? Jer već posle toga je usledilo stanje smirivanja i tako dalje. Nemoguće da su milioni i milioni komada maski i svega. Kako pomoći na Novom Pazaru i Sandžaku? Evo, to je milion upita iz Bosne i Hercegovine.
politika nije baš sposobna da otvori tu granicu, mora se osadati dok smo mi taj konvoj pakovali. To je milion dozvola, milion papira, pa milion komunikacija sa Beogradom. Pa šta može, kaže, cijena toga svega. Po cijeni, kad bi računali kako su ovdje kupovali za vrijeme korone, onog prvog vala, to je otišlo tamo milion eura, ali otišlo je naravno manje. Dakle, kako pomoći Novom Pazaru u ovoj situaciji? Ljudima treba pomoći i kako pomoći Sandžaku? Ono što je najgore, ja opet, naravno da su procedure, pravna država tako funkcioniše, pripomno mi ja kažem, mi nismo država nego sprednja i sad i odjedan put, ni u čemu ne poštujete pravila, ali odjedan put kad treba da nam dođu lekari iz Turske ili iz Bosne, da, ne mogu ni lekari, ne može ni oprema, ne može ni humanitarna. Da, znači, hipokrizija je do te mere odvratna i uvredljiva za pileći mozak, a ne za pristojan ljudski mozak. I ono što je, čujem da su dva tima lekara i drugog medicinskog osoblja, da je trebalo 20 ljudi da dođe iz Tuzle i Sarajeva, da je ministarstvo inostranih poslova odbilo. I opet je to isti razlog. Dakle, mi glumimo da je sve u redu, jer ako nam dođu lekari iz drugih zemalja, mi priznajemo posredno da nešto ne valja. Mi nemamo ljudstva, ja sam rekla, naši najbolji lekari su odavno otišli, većina najboljih stručnjaka iz Srbije je otišla u veliki radi po zemljama Evrope, Amerike i tako dalje. Mi nemamo ljudi, umjesto da sada naši političari kažu ok, stanje je takvo, ljudi, dajte da zaštitimo živote, dajte da vidimo šta možemo da uradimo, ali suština je upravo ono što sam ja već nekoliko puta rekla sada u toku razgovora. Njih ne interesuju ljudski život. I onda kad nešto ovako žele da lažu i fingiraju, onda se vade na procedure, na sve, ja to razumem, ali država ako hoće predsjednik, ako hoće premijerka ili premijer, te procedure mogu ovako da se izbegnu. Oni su napravili, mi smo i dobili protivustavno vanredno stanje da ne bi, koje Skupština nije potvrdila, nego ga je potvrdila kad se završilo sve, dakle, sa 3 mjeseca zakašnjenja. Dakle, ako hoće pomoć, mogu uvek da uvedu vanredno stanje i da kažu ok, mislim, moramo da donosimo. Da, znači, govorite o tome da država, vlast, vlada Srbije, ako želi, ima kapacitete, ima novac, ima opremu i može pomoći Sandžaku, Vranju, Leskovcu, Novom Sadu. Ona ne pomaže Senade Sandžaku. Ona radi za svoje građane. Ja ne očekujem da meni vlada pomogne u bilo čemu. Ja nisam idiot, ali ja tražim da vlada Srbije obezbedi elementarne uslove za zdravlje, za posao, ni za posao, mislim da meni sad vlada, da ja očekujem da mi obezbedi ovaj posao. Ne, nego da mogu da se školujem normalno, da imam pravo. To su elementarno, mi govorimo sad o elementarnim ljudskim pravima. Zašto se Srbija spotiče na prvim poglavljima, na 23. i na 24. Mi nismo elementarne stepenice, na prvu stepenicu nismo prošli. A ja govorim o ljudskim pravima, ja sam državljanka ove zemlje. Ja ako radim, ja plaćam porez, to je moj novac, to nije novac Aleksandra Vučića i Ane Brnavić. Ne vade ga oni iz svoga džepa, nije im tata to ostavio u mirazi u amane. To je novac građana Srbije i oni su dužni da taj novac pravedno raspodele i da kažu svaka bolnica i svaka medicinska ustanova mora da dobije nekakav reciprocitet po broju stanovnika itd. Ne pomažu oni, to je njihova obaveza. Ali su napravili, ali napravljene, pa ne samo u Srbiji, i ovdje je napravljen taj sistem, nešto što je tržište, oni kažu evo dajem ti ili ti ne dam. Nešto što je uređena država, oni kažu evo pomoći ću ti, a trebalo bi da da, mislim, to podrazumijeva se u budžetu. Za kraj, nisam, znam vaše stavove o Vučiću i sve, ali mada nisam pretpostavio da će baš toliko otići razgovor u pravcu k njemu, ali za kraj... On je najvažniji čovjek, on donosi odluke, on je taj koji je prigrabio svu vlast za sebe. I u tom smislu, jesi teo da budeš glavni baja, izvini, a ti si onda najodgovorniji za sve. I za dobro i za loše. Sad imamo dramatičnu situaciju, prijatelju, ti si kriv i ti si odgovoran. Razumijem to, ali recimo za kraj to pitanje, ljudi to manje znaju. Izvinjam se, ja to ponekad u slengu koristim kada su dame u pitanju, ograđujem se, ali to je, kako bih rekao, i za mene to kažu. Dakle, takva je jezikara protiv Vučića, a ipak taj Vučić je ponudio njoj posao da radi kod njega. I vi to odbijete. Zašto je nudio, zašto ste odbili?
Pa zato što je on mislio da može, mislim, on to radi stalno. On prisluškuje ljude, prate, njegovi botovi prate naše društvene mreže i tako dalje. Kad sam ja napisala da sam u teškom stanju, oni su verovatno procijenili, evo sad možemo da kupimo, a idu odlično. Jer to rade, oni na lokalu, oni kupuju ljude. Nekoga kupe za sendvič, nekoga kupe za stan, nekoga kupe za radno mesto. Mislim, svi mi valjda imamo cenu. Meni su ponudili pomoć, ja sam rekla neka hvala, moj obraz nema cenu, vi ne možete da me kupite, jer to što ja imam, vi to ne možete da platite, ne postoje novci koji vi možete da platite. Ja ne mogu da grešim dušu cena, da ja nisam u situaciji da sam bez hleba, da sam bez egzistencije. Imala sam strašne porodične probleme, tragedije porodične, sad poslednjih par godina, smrti najbližih, bolesti najbližih, ali nisam bila u situaciji da gladujem. Ja razumem, zaista, i duboko se osjećam sa ljudima koji nemaju izlaza, čija su deca bolesna, čiji su roditelji bolesni, koji moraju da nahrane porodicu. I ja znam da mnogi ljudi sa gorčinom progutaju njegove ponude i njegove ucene. To nije ljudska ponuda, to je ucena. On ljude ponižava i zloupotrebljava. Ja znam da bi tamo, ja sam možda mogla da prihvatim da budem, da dobijem neki posao i da to bude dobro plaćen posao. Ali ja nisam mečka za pokazivanje, mečka Božana, kako se kaže, da me vodi po tim sramnim skupovima i da pričam laži. Ja to ne mogu. Neki ljudi mogu, ja ne mogu. Tako da, cena je ta, platite, pa sad, ono, ili proračun sa samim... Pa dobro, ako ima milijardu, može milijardu eura. Miran san cena, da šta bi radila sa milijardu eura? Ne postoji ništa, od sad stvarno govorim, evo, zaista, najiskrenije. Ne razumiju oni odbijanja, oni razumiju samo cifre, zato im treba nerazumnu cifru. Mir u mojoj duši. Sreća koju meni donosi porodica, moji bliski prijatelji, mir sa samom sobom, to je ono što oni nemaju i to je ono što ne razumeju. Ja njih zapravo, ja čak nisam ljuta na njih. Daleko od toga da ih mrzim. Ja ih duboko, duboko žalim. Jer ono što ja imam i što mogu u 95% ili u 100% gradova bivše domovine da zakucam u neka vrata i kažem evo ja došla. Mogu da spavam, dajte mi da jedem. To oni ne mogu. To Vučić ne može i njegova banda. Ne mogu da imaju ovaj mir, meni ne trebaju milijarde. Ja sam ispunjena drugim stvarima. I ne samo ja, naravno, govorim o ljudima koji mene okružuju, moji prijatelji su takvi. Ja ne bih znala šta bi radila sa milijardama. Ja bih to vjerojatno potrošila opet na neke humanitarne svrhe itd. Jer postoje različite hrane. Nije hrana samo ona koju se kupi novcem, postoje nešto što je mnogo vrednije, to je ta čovečnost, to je empatija, to je ljubav, to je mir koji vi sa sobom negde ima. Jadan je onaj čovek. Ja duboko žalim, ponavljam, ja duboko njih žalim. Oni zapravo samo pokazuju koliko su strašno nesrećni i strašno prazni. Aida, hvala. Ja sam. Hvala vama. Hvala vama, uživala sam stvarno u ovom razgovoru. E, mi smo. Aida Ćorović, poštovani gledaoci, aktivistkinja, blago rečeno. Opak ima demokratije u tom Beogradu. Možete u sred Beograda protiv Vučića koliko god hoćete. Pa nije ovo prvi. Mislim, ja stalno lajem protiv njih. Mislim, oni smatraju da to nije za njih opasno, mada vidim da su sad, Boga mi, prilično. Sinoć je imao nastup na RTS-u i bio je jako nervozan. Ja njega ne gledam, prosto ne želim da se trujem na taj način, ali vidim komentari i pogledat ću živo, me interesuje stvarno par minuta. Ja sam pogledao dio, nije Oliveri dao da progovori, to je napad na novinara bio, ne može ništa pitati, ja odgovaram, ja postavljam pitanje, a to, međutim, postoji ta jedna mala iskrica, to je najopasnije za svako društvo. Po Tita je bilo opasno 68. a to je da je zabranio, zatvorio je, pokušao da zatvori studentske domove i studenti su malo izašli na ulice i prepao se i povukao je tu odluku. Studenti, mladi. Ja mislim da ovog puta studenti su prilično apatični i nama je, nažalost, i to vidim... Ali eto, grupica je bila ipak dovoljna da se odluka povuče. Ali znaš šta mislim se nadam da će se desiti? Da ćemo mi sada da uđemo u tu fazu kad će da bukne sve od korone.
I to što on laže i priča da je sve pod kontrolom, to će tako da ljudi ošašave. Plus 40 napolju, ljudi zatvoreni u kućama. Desit će se potpuno jedan normalni, znaš, kad sabijaš nešto, sabijaš i odjedan put to pukne. E, to će se desiti. Tako da će biti, ja se bojim, nekontrolisanih sranja i bojim se da Srbija sada kliza u jednu vrstu. Neću da kažem građanskog rata. Mislim da Aida nije shvatila da smo program uživo. Hvala, Aida. Hvala, Aida Ćorović je bila uživo s nama, poštovani gledaoci.